Ja ih zovem gadure, ali su mi sve simpatičnije i simpatičnije. Došle su, jer kad vide mene, vide hranu. O, hoće muž kafu. Muž mi vredan ovde radi, sređuje. Saraš. Aj, evo. Naučila sam kokoške da mi jedu iz ruke. Lepo. Lepe su. Lepe šare. Kokoške su ovde, petla nema. Ovdje tamo kućici njihovi. Čekaj malo. Nakrunim. Da mi jedu koke iz ruke. To je zgadure. Ja izvajem gadure. Što seru svuda, to mi se ne sviđa. Ček ovako, evo. Evo gadure. Pojedoše sve. Da ste bila. Vi ste dobili jedan malo pri. A, evo ga i gosm petao. Ohrabrio se, ceo dan je u kući. Peto pizda. Se kaže, rada vam smrzu si ko pitka. Sto da bude predvodnik, muškarac, muž, lovac, hranitelj svojim kokama. On ceo dan tamo sakriven. A one hrabre. Evo ti, petlu. Sad zbog njega. Ajde malo napadaj te koke da počnu da nam nose jaja. E, tamo samo sediš. Ni petlu više nisu ono što su bili. Da. Že rado ne je postao peder pizdom u materinu. Eto. Eto vam, eto vam, eto vam. To je to. Nema više. Moj vredni muž, mužu! Da, moja muž! Jo. Ćao, kokoške. Nema više. Nema više neko zrno ostalo. Aj, ćao. E, sneg. Sneg u suvido. Idem da kuvam mužu kafu. Mužu, odaj da ti kuvam kafu. E, a ovu kantu sam htjela da donesem još drva. Eto. Seoska idila. Seoska idila.